Dobro jutro, Srbijo. Nastavljamo sa jutarnjim programom. Evo, 10 časova i 3 minuta. 3 minuta oduzela vremenska prognoza, da ne bude da mi nešto kastimo. Ne, mi smo uvek na vreme spremni. Pitamo se da li nas zapad gura u zagrljaj Rusije, da li mi sami padamo u nečiji zagrljaj, ali ono što je sigurno jeste da ove naše bele fotelje guraju sve naše goste direktno u državni vrh. Nekima se dopada, nekima se ne dopada. Toliko ministara iz ovih fotelja izašlo, državnih sekretara, ali treba ranije dolaziti kad je opšta pažnja i kad gledaju važni ljudi u državi. Evo, da, danas evo, evo vas, dvojica, izbjegavate, nećete u tim jutarnjim terminima, dođite kasnije. Važni ljudi u državi se bave državnim poslovima, a ovi znaju. Evo, videli smo slučaj Đorđa Milićevića, on je ovde dolazio u 5, u 4, u 3 i evo, gde je on? A gde u 2 bio bi potpredsednik vlade. Ali on je... Ja sam čuo da samo oni sa kravatama imaju šanse. A, da to je ono sa... Nisam znao, pa da. Čekaj, jedan od ovih će biti ministar. Biće sigurno. Samo ko bolje zagreje ovu stolicu. A, dobro, evo, mi idu vreme tu. Ako se okrenemo u zapadu, to si ti. Verovatno, da. Ako se okrene, ako zadržimo neutralnost, onda će Boka biti, konačno. Da, da. A sve vreme si ti. U stvarno. Veliki dom Vitor, postavlja scenu. Da ja lansiram ministra i to, ja nemam nikakve veze. Pa dobro, jedino je vaša pozicija, ovdje sigurno. Ovo ja samo dajem fotelje, oni se menjaju, a ko je važan, on uzima. Imamo mi da ponudimo fotelje ako bude u Skupštini gužva, da se tamo ne svađaju, da se ne guraju, da budu parlamentarni, mogu da se ponesu. Ali da se vrate. Svoje vremeno, kad smo imali rijaviti... Kad će počne emisija? Ovo zvuči kao ono, za vreme reklama. E, Bokane, ti si redite. Evo, ja sam ponudio, kad smo mi imali rijaviti parove, utešno, ko ne uđe u parlament, da uđe u parove, da ne pravimo pitanje. Nikakav cenzus ne postoji, nikakav ni psihotest, ništa. Znači, svako može da uđe. Mada vidimo u parlamentu i nema psihotestova. To je najopasnije. I tamo su proširili vidike, može bilo ko da uđe. Pa eno, Ćuta je ušao, majci, šeta se okolo. Nekad su udarnici bili u rudniku, a sad su udarnici u televizijskim emisijama, što rade po 15 sati dnevno. Pa čekaj, ali posle i Đavo kriv oni ministri, ali treba ustati. Pa sve to uraditi. Pohvaljujem to što pominješ đavola i ta metafizička i teološka dimenzija tvojeg obrazovanja dolazi do izražaja. A to je isto vrlo zanimljivo. A ne samo ovo pragmatična politika. Da, da, da. Normal. Čekaj. Vi se pitaju, ali ima li Boga, deo, dakle, ono... Proći će emisija. Ajmo, ajmo. Postojanje đavola niko ni ne sumnja. Evo, bio je Ivica Dačić, ministar spoljnih poslova. Bio je Marko Đurić, ambasador u Americi. Bio je i Đorđe Milićević, njega smo prvog spomenuli. Bio je Đorđe, to je naš ministar, nije Dačićev. Mi smo ga vam sjele. Jeste. Ali evo, da je Kurti, evo, vratio se u mladost, on je sledbenik Emer Hođe, i evo sada nose slike Kurtija Emer Hođe, da on rekao istorijsko ne Americi. Jako je Kosovo američki proizvod, Amerikanci su davno njima obećali nezavisnost, sve Kurti odbacio i gasovod koji bi išao preko Kosova. O čemu se bi radio? On samo priča šta neće, niko da kaže šta hoće. Poređuju sa Emer Hođom. Bio je marksista, leninista. Ne, da se jednostavna linija, da se povuče jedna jednostavna linija, hronološka i geopolitička. Josip Broz Tito, koji je bio američki čovjek na Balkanu i američki čovjek u istočnoj Evropi, on je onako kao ono u politikinom zabavniku, ono obucite cicu, imaš ono da se napravi crtež, pa se onda one male imaš one kao neke crtice u kojima ti sečeš određenu odeću. Deca radila. To je uradio Tito sa Kosovom i Metohijom, to je uradio i sa Vojvodinom. I on je praktično dao na tacni, je dao tu varijantu Kosova odvojenog od Srbije, a naravno u Jugoslaviji koja će se raspasti neposredno nakon njegove smrti, on je odredio kao veliki poklon Amerikancima mesto gde oni mogu da uzimaju rude, da podbunjuju to divlje pleme tamo, da prave veliku Albaniju iz tog prostora, da uzmu rude i da imaju svoju NATO bazu i da se ukline u taj deo, strateški važan deo Balkana. I to je sve Tito uradio. Tako da su Amerikanci samo prihvatili taj poklon, uzeli to Kosovo sa tacne,
i krenuli to da realizuju. Jedini problem je u tome što Srbija, više nije Srbija Petra Stambolića, jer i već Srbija Miloševića je već bila mnogo srpskija nego što je bila pre toga u vreme Tita. Ne, ona je počela na Kosovu, niko ne sme da vas bije, ne može tek tako. Ranije mogo da na Kosovu bije bilo koga i Martinovića da nabiju na fašu, na kolac, na bilo. Ne, znaš, zanimljivo je, sve do dolaska Miloševića srpstvo se nekako apstraktno razlivalo. Neki kroz Obrenoviće, neki kroz Karađorđeviće, neki kroz Šumadiju, neki kroz Krajinu, Crnogoru, Hercegovinu. To je bilo tako dosta onako sve nedefinisano. Tek sa dolaskom Miloševića i sa onom proslavom na Gazimestanu koja je tačno se uklopila u tu šestogodišnjicu od Kosovske bitke, tada je odjednom Kosovo postalo taj konstitutivni element srpske ideje. Ona je postala srž i srce onoga što bi mogli nazovemo srpstvom i idejom otadžbine ili onoga što danas zovemo srpskim svetom. Tako da je na taj način Milošević ni luk jeo, ni luk mirisao. Prosto upao u jednu priču kao odjednom dobila snagu. Kao ono kada u bajkama protrljaš Aladinovu čarobnu lampu, izađe duh iz lampe i kaže gospodaru šta zahtevaš, šta treba da uradim. Tako isto je Milošević nenamerno protrljao duha tog kosovskog zaveta srpskog, pojavio se duh iz tog ibrika. Mnogi su htjeli da taj duh vrate u flašu. Pa i dan danas. I mnogi su govorili, kad su neke ankete, kaže Kosovo nikog ne interesuje, malo nove generacije i bilo na Kosovu. Međutim, čim traže da Srbija priznane, da se odrekne, Kosovo postaje važna tema u srpskom narodu. Za početak, kada neko nekom uzme automobil koji ne koristi često, pa se on uznemiri, zove policiju, pravi od toga dramu, a retko ga vozi. A Kosovo, samo na nivou ruda i rudnog bogatstva, to je kao da nekom pokloniš milijarde, a nisi država koja je industrijski, tehnološki, među najjačima u svetu. Nemaš sve te pozicije. Čekaj, možda da pošaljam Amerikancima Savu Manelovi Ćutu i ove dole, da se obračunavaju sa Wesley Clarkom, Čerkom. Ne, nego Amerikanci su nama poslali njih. Čekaj, ko je kome? A ne, mi njima. Znači, dobro si pogodio pravac, ali smer nisi dobro osetio. Tako da, Amerikanci imaju taj običaj da šalju ljude koji kritikuju sobstvenu državu, isključivo sobstvenu državu i nalaze sve mane sobstvenoj državi. I kada ta država pokušava da nešto napravi od svoje privrede, onda oni skaču i kažu, molim vas, nemojte da gazite travu, nemojte da uništavate drveće. Ne, ptice, bube. Pa ne, zamisli kad je građen stari grad Vračar ili ne znam, Zmajovina ulica u Novom Sadu, zamisli koliko je tu bilo trave ispod tog asfalta, pa koliko je bilo tih podzemnih rečica koji su okovani sad asfaltom i betonom u Beogradu. Mislim da su tada u to vreme iskakali takvi ludaci iz kutije i komentarisali na ekološki način to da nema gradnje, Srbija će ostati zemlja šuma, zemlja netaknute prirode. Pa toliko netaknute prirode da ćemo biti kao Robinson Crusoe. Znači, ideal ekologa je Robinson Crusoe i Petko, naravno, uvek on ima svog Petka. Sad samo treba da odredimo ko je kome šta. Da li je Dobrica Ćuti, Ćuta Savi, ko je od njih Petko? Ako je Robinson Crusoe. Ali u svakom slučaju to je ta ekipa. Njih dvojica lutaju i oni traže džunglu u Srbiji. I nezadovoljni su kad god vide nešto da je sagrađeno, kad god osete neki beton, ciglu, da neko živi pod krovom, a ne da živi onako u nekom hermetičkom... A ne živi na grani. Oni su sprečili da se pravi most, jer vešaju se poslanici za grane. Ne, svi treba da plivamo preko reke. To je najnovija varijanta. Dođe porodica... I onda deca dobiju pojase, one šlaufove, a mi stariji, i onda mi plivamo pod njihovom kontrolom i oni nam daju posebnu potvrdu o tome da smo uredno, ekološki preplivali reku. Da. Tako da, nemoj molim te. Ali evo, ti si živeo u svetu, živeo si u Australiji. Tamo, ako postoje rudnici, to su u Australiji. I litijuma, i opala, i ne znam čega. I takvi ludaci su upropastili ekonomiju Tasmanije, realno. Znači, Tasmanija je imala isto razvijenu. Znači, i tamo ima toga. Ima i Rubin, da. Znači, imali su jaku šumarsku industriju, tamo je dosta vode. I onda su takvi likovi došli i pravili splavove i sprečili razvoj. I sada je Tasmanija se svela na to da svi, nema mladih ljudi, žive samo penzioneri.
Ostali pobegnu u druge delove Australije i žive tamo. Gde je normalan život? Normalno, gde ima posla, zato što gde nema ekonomije, nema posla, gde nema industrije, nema posla, gde nema... Znači, nije ovo 15. vek, pa da je ekonomija, da je poljoprivreda nosilac ekonomskog razvoja države. Poljoprivreda jeste važna, ali ona je samo do 5% razvoja države. Ne možemo mi da svoju, da Srbiju, da nam ekonomija Srbije bude poljoprivreda 100%, jer je to ona Srbija pre 200 godina, kad je drugačije bio svet. IT sektor je nešto što može, znači, ali mora on i je ekološki, on je ekološki. Ali pazite, mora i rudnici, znači svi mi kažemo ja lako je Arapima, oni imaju, ne znam, naftu, pa strateški bi došao izvor, neko kada nećemo više da resurse. Vadimo naftu. Pa ne, pa da, zamislite to, kao što zagađuje, ne znam, okolinu. A i zlato? A i zlato? Da, i beduine, ne treba, zlato. Ne treba nam zlato. I ajmo na kamilu. Blato, bolje blato. Na kamilu, tako je. Ne, na kamilu. Ja to ne razumem, moram da priznam. Znači, može zamisliti sebe bilački. Na kamilu. Može zamisliti. Ja kao sam kamilu. Ja kao sam. Na magarice, kamilu. Mi smo imali magarice. E, jesam i ja. U pustinji Gobi, gde je dvogrba kamilu. Jeste. Ko je finansirao to putovanje, Mariću? Supruga. Pa to je bilo tajno putovanje, jedna misija. Kad sam putovao delovima Sovjetskog savjeza, gde nijedna noga nekog novinara nije ušla, gde su bile zabranjene zone, kao što sam bio i Alban Envera Hođe kao funkcioner fudbalskog kluba Budućnost, Partizan, fudbalski menadžer, nije mogu kao novinar. Ja ću. Evo, predstavljao sam se ovo u Rusiji u tim zabranjenim zonama, da sam estradni menadžer čuvenih pevača, da kao novinar, nikad nisam čuo za novinar. Kako si spevao da provedeš toliko vremena, a da nemaš mogućnost da odeš na buvljak i da... Kako si izdržao to? E, išao sam. Bez buvljaka. Najbolji buvljaci na Pamiru. Ima i tamo buvljaka. Na Pamiru, u Tadžikistanu, u Turkmeni, tamo na... Jednom sam uhapšen na granici sa Afganistanom. Mislio sam neki špijun u sred rata. A u stvari? Si običan obavještajac. Nije on ništa više. Čega? Mene upade u avionu da sam... Ja fotografišem pustinju, oni kao ja sam... fotografično kako prelaze ruski tenkovi afganistansku granicu. Da, ti pustinju. Pa ja sam imao pustinju, kamilo je sliko. I promašio si pustinju. Ti si jedini čovjek koji je promašio pustinju i pogodio se ruske tenkove. Pogodio se ruske tenkove. Dobro, ali to je život. Ti si bio dron, u stvari. Sve se dešava. A ja kao dron. Mali dron u avionu koji je ti. Tako je. Iznad. Ali evo da se... Da se vratimo. Da se vratimo na Robinzona Crusoe. Da se vratimo na Robinzona Crusoe. Pred kakvim izazovima se nalazi Srbija, mi ovde ne razumemo. Evo, Kurti kaže sve dogovoreno. Za dve godine sve će biti jasno, sad ne smemo da kažemo. A onda kaže istorijsko ne Americi. Predsjednik Vučić kao iskusan diplomata kaže ja ne mogu da govorim o planu Makrona i Šolca, to je predmet razgovora. I u ovoj fazi o tome se ne razgovara. A s druge strane, Vokane, sećaš se, pratiš ovo 90. godina, koliko je bilo evropski planova, ni jedan nije uspeo, pojave se Amerikanci i tu će biti i Dayton, i pokušaj Rambuja, i rezolucija 1244 i završetak nekih ratova. Kada neko shvati da je njegov narod određen da bude u gubitničkoj poziciji, i kada razume da u takozvanim pregovorima se samo radi o tome da moraš da predaš sve što imaš protivniku, a da od njega ne možeš dobiješ ništa, onda moraš da napraviš strategiju koja odgovara takvoj situaciji. Znači, moraš da puštaš maglu. I sad ta magla, što je gušća ta magla, manje se vide razmere i zapadnog neprijateljstva. Manje se vide oštrice naših regionalnih protivnika. Manje se vidi sve ono što ne treba da se vidi, jer ta magla je deo čitave priče. Jer šta će nama bistrina horizonta, pa da vidimo ovde nas mrze sa hrvatske strane, ovde nas mrze sa crnogorske državne strane, sa veliko-albansko, makedonsko, ne znam, te kvazi-kosovske strane, ovde sa ove strane imamo Bugarsku, pa znači to je jedan opšti haos. A iza toga nam prete velike tvrđave koje se naziru u daljini Brisel, London, i ona preko okeanska, vašingtonska. Tako da to baš i nije idealna situacija da se skloni magla i da na tom čistom horizontu mi sami se poplašimo od realnosti, jezive realnosti naše situacije. Znači, ljudi često kažu, ali što baš mi? Pa
To je kao kad neko dobije rak i kaže, a što baš ja da sam dobio rak? Što nije dobio moj komšija ili što nije dobio onaj preko puta? Pa tako, jednostavno to se dogodilo i tvoje je da se lečiš ili da se ne lečiš. A ne da razmišljaš o tome. Evo, ja sam predložio da naša generacija to ne rešava, nego kad kruna poraste, njena generacija ne rešava to. Na mene, to nije problem. Ti si ipak starija generacija od mene. Tako pa, da, da, da. Stvari zamačurili se, ostavili baš dečak, ali... A mi ćemo da prebacimo ovako. Ali pas, realno, 110 godina traje rešavanje tog problema. Znači, pred 110 godina je bio taj Balkanski rat gde smo mi oslobodili Kosovo. Ne, govori se još od Berlinskog kongresa, pojavila se albanska delegacija, kasnije će biti prizrenska lida, i oni su rekli ne može da se daje Kosovo, Makedonija, Srbima, jer kaže mi smo Iliri, kaže mi smo starosedeoci, Sloveni su došli, oni su gosti i mi ćemo njih disteramo. Još, oni kažu 878. Nama, naš pogubni, najpogubniji potez, naš je stvaranje Jugoslavije. I to ne samo iz raznoraznih... Ne diraj mi Jugoslaviju. Ne samo iz raznoraznih... Najpametniji među nama su je stvorili, a najgluši rastu... Ajde, Mariću, ti si voditelj, da te podsjetim, ti trebaš da klimaš glavom i da zainteresovno gledaš odgovore svoj gostiju, koji si sam izabrao. Klimaj glavom. Kolutaj očima, ajde, kolutaj očima. Znači, problem s Jugoslavijom, nije problem s Jugoslavijom samo zato što smo mi odustali od srpstva. Što nismo nastavili ono geopolitičku putanju srpske kneževine i kraljevine nakon toga. Čemu ti govoriš? Nije samo to problem. Čekaj, mi smo pokušali Albance da napravimo Jugosloveniju. To je nekako i moglo. Marić, ljudi pokušavaju da rastumače nešto iz ovoga. A da napravimo Srbe od Albanaca, to je nemo. Marić, znači, da krenem iz početka. Samo na drugi način. Da ja razumem, molim te. Znači, sve mojih argumenta protiv Jugoslavije koje sam do sada puno puta iznosio u raznim uglovima koji su već poznati našim gledalcima i sa kojim su se naši gledalci većinski, Bogu hvala, složili. A to je da je uništavanje srpstva, razblažavanje, razvodnjavanje srpske priče i stvaranja od Srbije travestita. Jugoslovenski travestit od Srbina nastaje, politički. E sad, ima gori problem. Što smo mi, praveći tu ambicioznu konstrukciju jugoslovensku, koja je neka vrsta pandana Austro-Ugarskoj i konkurencija Austro-Ugarskoj, ta Jugoslavija, kao neka mala antanta na Balkanu, mi smo time izazvali velike sile da se bave nama. Ne samo da se bave nama ove okolne zemlje, nego one se bave, velike sile se bave tim Sjedinjenim državama Jugoslavije, u sastavu Slovenija, Hrvatska, Bosna, Makedonija, Srbija. Znači, u tom smislu, mi smo izazvali đavola time što smo ušli u jedan ogroman, nama potpuno nepotreban, nama nenaklonjen, gubitnički projekat zvan Jugoslavija, da bi onda, kao Jugoslavija, izazvali one zveri koje reaguju samo na velike zemlje. Mi smo bili velika zemlja od 20 miliona koje zauzima jedno veliko parčence Evrope. I drugo, bili smo jedini istočnoevropski nekakav mali mini blok koji je bio protiv Varšavskog bloka. I jednostavno smo postali konkurent. I kao konkurent, oni su krenuli da nas seku. Znači, umjesto da mi sami isečemo Jugoslaviju i da uzmemo najlepši deo torte zvani Srbija ili srpske zemlje, mi smo pustili da taj veliki prostor oni seku i da u tom sečenju mi prođemo najgore i da to sečenje nikad ne prestaje. Kad su odvojili sve... Ja bih dodao Komunističku partiju Jugoslavije, jer Komunistička partija Jugoslavije je ona koja je upravo to sečenje napravila pod interesima svega okolnog. Mariću, brani Komunističku partiju Jugoslavije. Ajmo, Komunističku partiju. Ne može. Jugoslavija je mogla da sada... Taj jugoslovenski model, kad se dodao komunizam, mi smo onda ostali ispačani. I onda mi hoćemo, to je nitroglicerin, i sad se čudimo, kao ja zamisli, je eksplodiralo. Pa naravno da je eksplodiralo. Imali smo antisrpsko jugoslovenstvo, imali smo antisrpski komunizam, imali smo ludački Titov, bečki, operetski titoizam, potpuno jedna posebna slugerenska varijanta. Bohane, otkako su tvoji pobedili, mi mirno nismo zaspali u Srbiji. Molim te, javi mi gde su ti moji, na kojoj adresi da traži. Molim te, tamo 90. Ja nisam zaspao. Ovo je čovjek koja u Australiji pobegao od vas. Došli, pitomi su pobegli. Kad su došli... Mariček očuta, Mariček očuta. Tako on upada u sve priče. Ja sam od ovih komunista pobegao. Čekaj, ti si od Bokana pobegao u Australiji? Ne, Bokan je bio segment u društvu. Milošević je bio problem.
Ti komunisti koje su zajahali... Milošević je hapsio. Naravno. Znači, Milošević je zajahao tog duha, kao što reče Bokan, koji je srpski nacionalizam. A nije znao što će s njim. Nije znao što će s njim. Nije znao što će s njim. On je čovjek rastao na drugoj ideologiji. On je sad završio sa srpskim stvarima. Čili on je zapao divlje konja, ne zna da jaš. Pa ne zna, ne zna. Ne, on je bio Gorbačov koji glumi Putina. Da. A to tako ne može. E sad, u kakvu smo mi sad situaciju posle svega? Gde su naše izlazne varijante? Stvara se za huk. Naše izlazne varijante? Da. Naše države ili nas kao naroda ili svih srba? Država. Evo, mi delimo sudbine svog naroda i svoje države. To je laka pitanja. I čak i ja sam postao nacionalista, dotle je Srbija pala. Da i ja moram da je branim. Da. Dobro, to je patriotizam. Hvala na iskrenosti. Hvala na iskrenosti. Patriotizam je da smo svi za Srbiju, tako da nema. E sad, pazi, naša država ima jedan problem. Što naš narod sve razume sem ideje države. On razume ideju preduzeća, porodice, nacije. To su sve, to smo savladali sve. Ali država, šta je to država? Država je neko opterećenje i ona služi. Država služi našim ljudima. Čekaj, mi smo malo i anarhisti. Pogledajte, Mariću, pogledajte gde ja živim, a vidi kako je. Znači, država služi samo kao nekakva velika krava sa sisama, gde mi utrčavamo kao mali kravići, utrčavamo i sisamo sa te sise. To je ideja države. Ljudi, ne shvatite da je država nešto što moraš da braniš da bi bio odbranjen. Ne zato što, jer država ne postoji van svog naroda. I ta jedina srpska država koja sobom drži pod okriljem i Republiku Srpsku koju brani, i onaj nedržavni deo Srba u Crnoj Gori, ali koji postoje kao narod, ta naša nasrešnica, ona ima problem što ljudi gledaju tu nasrešnicu i kažu što će nam to, pa komentarišu. Vidi, ovaj deo ovde mi se ne dopada, ovde prokišnjava, ovde nije dobro ofarbano. Uopšte nemamo osjećaj da bez države ne možemo da postojimo. I zato je strašan problem kada neko brani državu, ovom u svi drugi Srbi okolo ili mnogi Srbi, da ne preterujem, skaču po glavi kao kako ti možeš da braniš državu, ti time braniš režim, a pošto braniš režim, ti si onda šlihtara, prodosi se, tako neke ludačke priče. Pazi, a braniš svoju državu. Kako bi neko nekom Albancu rekao, zašto ti braniš albansku državu? Zašto braniš čak tu kosovsku pseudo državu? Zašto Hrvati brane hrvatsku državu koja ih je izdala, prodala, koja je najkoruptivnija država u Evropi? Iz koje mora da beže. I za koju su oni izginuli mnogo više nego mi. A pobegu u Irsku ili da budu konobari u Beču. Ali kad se pomene Hrvatska država, oni se svi stanu u stav mirno i odmah se sete žrtava najlepših trenutaka u istoriji Hrvatske države i onih utopijskih, nerealnih, kad nisu ni postojali, se sećaju, a kamoli ovog što je postojalo. A mi koji imamo državu koja traje vekovima, koja je snažna, moćna, koju su branili vojvode, generali, ti čuveni srpski majori, heroji su branili, sad mi odjednom se odričemo te države kao ne dopada mi se ta država, nešto mi se ne dopada i svi postajemo narod posmatrača, ne učesnika. Pazi, mi nismo učesnici koji brane svoju državu jer je napadnuta. Ne, mi smo posmatrači koji komentarišu kako ova država treba drugačije da se brani, pa kako je trebala ranije da se brani, pa kako treba i da prostane, i onda imamo, da propadne, onda imamo čak jednu čuvenu rečenicu, malo su nas bombardovali. I onu rečenicu koja je rekla... I Srbija nije dovoljno kasno. I vidio što je rekla Mira Karanović, tu čuvenu rečenicu, ima snimljena, to sam gledao. Ona kaže, pa dobro, NATO je nas bombardovo, pa to mora neki put da se udari šamar nekome kad počne da histeriše. I kaže... Šamar kad počne... Ali to je sve ista priča. Isto kao i nacionalisti, izvini. Oni kažu da NATO da, stvarno imam snimio, sam stavio sam na moj V-kontakte profil. Čekaj, oni kažu da NATO i Amerika nikad nije bombardovala neku normalnu zemlju. Nego samo ove otpadne... Pa ima ona čudna rečenica koja pripada istoriji ludila, a to je malo su nas bombardovali. Pa ima ludaka, da. Pa neki su... Pa neki su... Ali on nema osjećaj da to može pogoditi njega. Odgovor na 10 miliona dolara teško pitanje je mi Srbi zaista moramo da počnemo da gledamo državu kao državu, da cenimo državu Srbiju i da radimo na tome, svako od nas da da mali doprinos, kad vidimo rupu pored puta, ima ona aplikacija, pošaljemo, ima rupa pored puta, znači da učestvujemo u održavanju države, a ne samo da čekamo to, da je neka krava koja će nešto da nam da i mi da čekamo, da li je to penzija ili ne znam šta, i da budemo srećni. Dobro, ali gledaj, mi smo, Bokane, neprilagođeni. Ti si isto bio u Americi i sjećam se kad je ovde na jedan fest došao legendarni Miloš Forman, čovjek koji će ostvariti i karijeru i on priča
kad je došao u Ameriku, kako je on prilagodljiv bio, i kaže, javi se meni neki najveći producent američki da dođe kod mene kući, kaže, ja njega odvedem da se ponosim, kaže, evo, ovo je moja vila, kaže, ovo je moj bazen, kaže, na terasi jedna lepotica, kaže, ovo je moja žena, ta lepotica se ljubi s nekim čovekom, čuvenim američkim glumcem, on kaže, a onaj što se ljubi s njom, ono sam ja. E sad, kako mi da se prilagodimo da budemo tako? Ovo ne liči na to. Odlična, odlična. Nije ona trula jugoslovenska. Nije, nije, dobro, dobro. Čega, ali evo. Ne pazi. Evo, nova generacija, ti mi to pozdravljam. Pozdravljam. Primer Srđana Dragojević. Srđan Dragojević koji nije neki ljubitelj i branilac naše države i našeg nacionalnog pitanja, ali kad je otišao u Ameriku, on je očekivao da će moći na umetnički način... Mira Maksa imao sve. Da, da, imao je. I on je očekivao da će na umetnički način da nastavi svoju karijeru, jer će naći neku vezu između komercijalnog i umetničkog i naći sebi neku temu. I šta se desilo? Desilo se da mu guraju pod nos samo one stvari koje mogu da snimaju u Srbiji, kao šećernu vodicu, tesnu kožu i to, samo na američki način. Čovjek odbio to. I vratio se. Vratio se. Vratio se. I to je, i pazi, to je državotvorni trenutak. Bez obzira šta on priča o državi, o vlastima. Još strašniju poruku je doživeo Dušan Makavejev, koji je, zavitlavo, komuniste i sve, i ovde on u Ameriku i pokušava da na isti način, kao što je ismejavao komuniste, ismejava američko društvo. On ima jednu, u Australiji snimio film Coca-Cola Kid, ismejava simbole Amerike, a oni kažu, a to ne može. Kaže, vama je dozvoljeno da ismejavate komuniste, ali ne možete temelje američkog društva. A kao kad bi... Da, pa nešto je to. Zapadnog društva. Kao kad bi ekipa iz Zagreba zvala Zorana Kesića da u Zagrebu pravi emisiju u kojoj će mu Plenković i Milanović biti glavne mete. Još je to veći materijal. Da, da, ali to teško da može se desi. On tamo samo letuje. I dobija njihove pohvale. I kad napada Srbiju, to je... Oni ga miluju i maze. Oni ga gaje. Ali on im treba ovde. Ne treba im tamo. Tako da sa te strane... Vrlo je važno imati neku vrstu građanske hrabrosti. Danas je najveća hrabrost u Srbiji pohvaliti srpsku državu, pohvaliti srpskog predsjednika, pohvaliti neki dobar potez kojih ima koliko god hoćeš, pohvaliti recimo novog ministra spoljnih poslova, novog starog ministra spoljnih poslova, zato što lažna država Kosovo nije ušla u UNESCO, između ostalog, možda i najviše zahvaljujući njemu i naporima profesora doktora Darka Tanaskovića, u onom trenutku kada je malo, ovako malo falilo, da se prelomi stvar na tu stranu. Inače bi izgubili i manastire i onda bi krenulo sve drugim tokom. Tako da ima ljudi koji jednostavno ne žele da priznaju onima sa kojima se ne slažu u svemu, ne žele da im priznaju nikakve zasluge, nikakvo delovanje. Kao što neko tebe ne voli iz nekog razloga i onda drži ono decu komunizma u ruci, mu što da nauči nešto čitajući, on je odbaci i kaže da to je Marić pisao. To je Marić. Da li to je? To je to, da ne bude sve ad hominem u Srbiji, da. Evo, ja ću priznati da je ovo bila jedna od zanimljivijih emisija u istoriji naših zanimljivih emisija. Svaka je zanimljiva na svoj način, ali ova sliča. Da, razbarušena. Da. Ali mogu završim jednom rečenicom? Bruno, evo, mi tebi ostavimo amanet Kosova. Sačekaj. Nemojte, molim. Da završim jednom ozbiljnom rečenicom. Srećna slava svima koji slave Svetog Luku danas, a ima ih mnogo. Jeste. I time se sećaju svojih predaka koji su vekovima i vekovima pre toga držeći slavu očuvali srpstvo i omogućili da se mi danas zovemo ovako kako se zovemo Milomir, Dragoslav, to, a ne da se zovemo Mustafa, Hanc ili već... Jer neko slavi slavu. I da čestitam, evo, ima tu jedna slavnica. Jeste, ja čestitam babi i dedi slavu. Može, svi čestitamo. Da, da, čestitala sam još jutro su 6, pa sam jednom u 8, evo vi sad u 10, još ja jednom na kraju i da to bude da zaokružimo. I rođen da mom prijatelju Luki... Čestitam. Eto, ovom prilikom, pošto već smo imali tu opuštenu priču. Ovo, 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 smo naši, dozvoljeno. Želju čestitke, pozdrav. Je li uključena kamera? Nije, nije, kažite. Kad smo mi, mi ne palimo kameru. Hvala vam što ste bili sa nama u ovom izdanju jutarnjeg programa.